Nekada deo opštine Sremski Karlovci, danas opštine Irig, Krušedol nastavlja da živi svoj život pomalo izvan vremena i prostora. Svima na putu, a opet nikome usput. Prestonica Fruške Gore, koja odavno ima svoje ulice, novac i poštansku marku, nema ni jedan dnevni autobus koji bi kroz nju prošao. Od nekadašnjih 1800 stanovnika, danas teško da je ostalo njih 400. Deca u ovdešnju školu idu do 4. razreda, a onda ih put vodi u Maradik. 40 praznih seoskih kuća teško je ne primetiti. Na sreću ima i svetlih primjera. 21-godišnji Pavle Kijački svoje rodno selo ne bi menjao ni za šta na svetu. Tu sam rođen i tu sam odrastao, ja ne volim. Odem čisto ono kad treba, odem u Novi Sad, ali ja ne držim zatvoreni prostor, ne mogu. Odem kad treba kod sestre u gost, odem u stan, ali ne mogu ja. Znači onda me uvati, ne mogu da sedim u stanu, ne mogu, jednostavno ne volim. Ja taj zatvoren prostor ne vidim. Ja sad izađem, da sam ceo dan napolje, sutra isto tako, svaki dan isto. I onda volim sva goveda i sve životinje, evo od ovoga živimo. I eto imam malo i tih svinja, imam i gusaka, i pataka, golubova, zečeva i kokošaka, svega, pa volim svega da imam. Nažalost, Pavle je jedini iz svoje generacije u tom selu koji je istinski zaljubljenik u stočarstvo. Njegovi vršnjaci nisu dovoljno motivisani za ostanak na porodičnim imanjima. Ovaj mladi proizvođač za takvu sliku delimično krivi i inertnost države. Jako su nefer prema tome i ne vide tu da daju neke situacije da mladi ostanu na selu, mladi beže u grad. Mislim i da neki poticaj daju da mladima nešto ono sad, na primjer, po mom mišljenju daj 3-4 teleta, pa kad ta 3-4 utovi dobit će pare, pa će uzeti 10, 15, 20, a neki poticaj nešto, ovako neće mladi da ostaju, obaveze i ne vole to. Pavlu poljoprivreda teče venama još od malih nogu. Njegov pokojni deda i otac su ga vodili na stočne sajmove od njegove 10. godine, a čim je ojačao, uključili su ga u rad na govedarskoj farmi. Ovdje sam svaki dan, znači od 365 dana u godini i to je uglavnom ja sam za to hranjenje, pravljenje hrane. Meni je to, volim i sve mi u malom prstu kad, i onda nije mi ništa teško. Jezda je ujutru i ustajanje i sve i zimi letiju na visoke temperature, zimi na minus. Kad svi sede u toplim sobama, ja moram da ustanem u 7 sati, zimi ranije, leti ranije kad treba, a sad evo zimi malo kasnije, leti ranije 5-6 sati ujutro se to namiri, pa ako treba i na njivu, ako ne, onda da oni mogu da jedu pre onih velikih vrućina. Isto zimi kad je hladno, mora isto da ustane da se namiri. Nema ni 365 dana, ja sam ovdje zaposlen, nema, to mi kancelarija nema. Nema tu onda ni crvenog slova, ni... Nema, ni nedelje, ni ništa. Znači, isto je, znači, da je subota, nedelja ili bilo koji radni dan, mora ujutro i uveč da se namiri. Eto, ima nedeljom ujutro kad namiriš, pa ako nemamo posla u polju, onda ono nedeljni ručak, malo odbora, druželja i tako. Ali priznaj, kada one stasuje već tamo negde oko tu 550-600 kilo, srce ti puno. Da. I onda meni bude neka, onda meni bude žao, nekad neko malo jednu turu sam bio, pošto su imali smo jednu turu i ženske junice i one su tu bile teladi, ja sam na njih toliko navikao i oni na meni da sam ja i kad ja nisam dao da se prodaju, ali eto nemam uslove da se opredelimo za krave i onda pošto je nas dvojica to radimo i što ja kažem, ima ovdje malo kuće koje imaju još tako malo krava, a to glavno što ja kažem radi muž i žena, jer muž izađe ono poradi, ona pomuze i sve, a ja sad da sebi natorim još toliko jednu veliku obavezu, ne mogu, ovo ja sad mogu ako trebam negdje da idem, izađem i u 2-3 sata. Ja njih nahranim i oni imaju da jedu i to je to. Od jeseni, kada uglavnom nabavljaju nove turnuse teladi, do naredne jeseni, kada se otpremaju sa farme, Pavle i njegov otac Todor imaju jako puno posla, kako na njivi, tako i u štali. Dok se nisu odlučili za stalnog i sigurnog otkupljivača, Kijački su, kako nam se požalio Pavle, imali posla sa raznim nekorektnim nakupcima. Mi sa Đurđevićima sarađujemo, znači njima prodajemo, od njih kupujemo telad i onda to je neka sigurnost. A ne, ono ja kažem, to smo mi dok nismo sa Đurđevićima počeli raditi, znači on počeo od avgusta da zove, imaću robu za septembar, on onda nas ucenjuje. Imali smo situacije, došao je čovjek da kupi bikove, meni jako bilo neprijatno s njegove strane i meni što je on to uradio, došao je i počeo da mi, ovog mi odvoj, ovaj nema, ovaj ima, ovamo nije noga dobra, ovo ne sam rekao, alo čoveče, ili sve ili ništa. Ja rekao, a šta ja s njima poslije da radim? Pa ne znam, kaže, ostavi tebi. Čekaj, ja ne mogu, ja da jedan bih, ja ga mogu zaklati meni u zamrzivač, ali ja ne mogu 10 bikova zaklati u zamrzivač. I kome ja to da prodam? I onda kao, pa dobro, ajde, čućemo s telefonom. Dok ja sam našao poslije drugog kupca koji je sve kupio, nije pravio problem. Pavlov otac Todor sa nostalgijom se prisjetio nekadašnjih vremena
kada se od poljoprivrede moglo pristojno živeti. Ja pamtim vremena kad sam ja bio dete, Krušedo je imao oko 1500 ovaca, nekih 12-13 čoporeva. To je 12-13 godina su imali ozbiljne čoporeve i bilo je, mislim da Krušedo nikad nije, kad je bio pun, nije imao više od 600 stanovnika, mali je Krušedol, a recimo imalo je 200 i više od 200 komada krava koje su išle samo u pašu. Pa šta se desilo? Pa nema više onih malih proizvođača sa 2-3 krave i 5. Naša država je rekla da to nema, da to nema smisla tako da bude. E pa zato sad nemamo i mleka i uvozimo ko zna šta. Manjak krava na domaćem terenu doveo je do deficita kvalitetne teladi, te se domaćini snalaze na razne načine. Pavle i Todor trenutno vode brigu o 46 grla. 80% je simentalac. Ima nešto Aberdeen Angusa, ima nešto belgijskog plavog, par komada. Telad su sva uvozna iz Rumunije, da vam kažem, jer nemamo mi više, mi možemo pričati šta hoćemo, ali naša Srbija nema više teladi, jer nema ko da ih rodi, nemamo krave. Nemamo krave i mi smo ranije odlazili dole, imao sam do pre par godina i kamion, mi smo odlazili sami u Kraljevo, u Zaječar, Negotin. A vi sad kad odete dole i ako se pojavi tele na pijaci, na jedno tele ima nas 15 kupaca i nema tu onda zdravog. Onda dole isto pešter, ali i oni sad i oni kolju tamo i tove i svašta rade ljudi. Šta će raditi onda proizvodjač? Pa ja ne znam šta će, svešće se na to na uvoz. Mada i sad i Rumunija je postala i iz Rumunije vuku i Turci, i Izraelci i svi živi. Zato se kijački ozbiljno premišljaju oko toga da zasnuju sopstvenu proizvodnju teladi. Ja pravo da vam kažem, ozbiljno razmišljam o tome, ali opet bi uzeo te krave koje se ne muzu, to što oni kažu krava tele, mislim Aberdeen Angusa ili Kereforda ili Charolaisa ili tako nešto. Imam tu neku parcelu koja sam naslanjao na pašnjak i koju bi ja mogao ograditi onako i da napravim jedan objekat gdje bi ja to mogao malo doranjivati. Jer nema tu paše toliko, ali je poenta cele priče, ne da nema paše, površinski ima je, ali kad dođe jul, avgust, tu paše nema, izgore sve. A da bi proširili obim posla, bila bi im potrebna i dodatna radna snaga do koje je sve teže doći, požalio nam se Pavle. Imali smo radnika i onda to se tako počelo dešavati. On zove, ja ga zovem, hoćeš doći, ne mogu, danas ne mogu ovo, danas sutra ono. Ja sam onda rekao, batali, rekao, više ne mogu, neću nikog da molim. Jer oni dođu tu pa mi baca kante, besan, pijan dođe, meni to ne bude i onda sam par puta imao da se svađu s njima. Ja sam rekao onda, ti i zadnje kad sam ja rekao, sad je gotovo, ja preuzimam. Osim hroničnog nedostatka radne snage, i država često stavlja na iskušenje strpljenje stočara. Nedosljednost u propisima i uredbama od ministra do ministra gorući su problemi, kaže Todor. Ljudi, daj da je napravimo na 10 godina, nemoj da je menjamo svake godine. Nema tu i ovo malo, garantujem nam i stojim iza toga, i ovo malo što je ostalo, otiće, napustiće ovo. Ostaće nam sela prazna, ko pođe za njeg ugasi svetlo. Ipak, reportažu o ovoj vrednoj sremačkoj porodici završavamo u nešto optimističnijem tonu. Ja bih završio u optimističnom tonu zato što ja ovo nikad ne promenu. I ako niko ne bude, ja ću ovo raditi. Možda neću toliko, ali ću to raditi. Mislim, moje, za njega sutra i ako se oženi, ako ima porodicu, bit će života ovdje. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.